Hladan tuš za Gastoza. Naida mu poslala poruku zbog koje se zaledio. Objavljeno je da će neko od bivših učesnika da se vrati u vilu glasovima publike, njih sedmoro je u studiju. Jedna od učesnika je Jovana Dejić koja je imala poruku za Gastoza od Naide. Prvo smo se dopisivale, a onda smo se i čule. Rekla je da prenesem da je najviše ljuta da si joj se zakleo u pokojnu majku, da više nikad nećeš da piješ, a pregazio si to. Ona nema ništa protiv Ana Marije, rekla je Jovana Gastozu.